Poželjeti našim gledalcima. E, ali stvarno, samo zdravlja, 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 još sto puta zdravlja. Sve ostalo dođe samo. Dobro. Reci mi, kako si zadovoljan večerašnjom zabavom? Ma nema da bude zadovoljan, ovo ti je privatna partija, što znači, privatno, meni je lepo, ostavljam i svim drugima. Hoćemo ovo ponoviti još jedan puta, oćemo 13. Jel tako? Tako ja. Isto Marko Nikolić, isto ja, sve. Ti Marko i e, samo što ću ja slaviti, neću se šetati kroz grad. Još jedan puta veliki pozdrav. Otište i Raše. Raše.